Eminentni stručnjaci su rekli da je ove godine u Srbiji od 40 do 50% maline manje. Onda imamo izveštaj iz Poljske da je 50% maline manje u Poljskoj, da je 20% manje maline na američkom tržištu i onda se jasno vidi da ovde nešto ne štima i da ovde nešto nije u redu. Naša skupština opštine Arilje je jednoglasno donela tu odluku da uputimo dopis vladi Republike Srbije i da oni iznađu rešenja i da preko institucije sistema reše ovo stanje monopolističko koje je sad trenutno na tržištu kod nas.